Pogledaj se stream. Welcome to New York. Evo me. Još sam isti, jači nego isti, jači nego iga. A ne znam manji. Još sam isti, normalan u svemu. Ona, ona, ona. Ja sam isti, normalan u svemu, ne. Ja sam isti. E tako. Ljudi, trebalo da se čuje. Jebi ga ljudi, morate da shvatite da moram malo zvoj. Alo. Alo. Alo, alo. Ej, Đorđe. Alo. Alo! Đorđe, jebem ti usta. Alo! Šta je? Krle sada. Sad možemo da vežbamo.
mistir normalan u svemu.
Jede, god, matere. A znao sam si ti. A gle, ja ne, mene jako neđe trči, jel ovako treba da bude, gle. Ovo. Ugašeno je upaljeno, tako? Ko je? A ovo je ugašeno. What the fuck, where's that guy's place? Ja sam stavio meni ovako odgovara. A bi bate. Ti si mi falirao. Gle, spam. Šta? Gde taj ekran sada? Dobro. A nije ti čak uvijek. Ma debre ne. Sad ti je volim, ne sad ti ti. Pa sad ti editio što je. Cool. Ne znam kako da menjam. Sjetno. Da, ali nije valjda ono builder pro. Jeli? Je li ono Builder Pro i Custom? Hm? Nije ono Builder Pro i Custom ili... Ne, a ti si promenio? Da. Na šta je ti? Na R, je meni lakše ovo. Na R? Da. Možda kliknem, brać. Čekaj, sad ćemo ovaj dobro. Ali mora ti promeniti nešto bude, nešto drugo bude. Šta? Da ti nešto drugo bude, ovaj, crouch. Pa ćeš, imaš nešto drugo da ti bude. Pa neka bude na... Ko se edita na krug, ako može. Da se na krug edita? Da. What the fuck? Ko se radio? Šta? Kad da slučim, a neka L. Ako ti sprint. Šta je? Čekaj, stavit ću ti, ovdje ću staviti crouch. A ko je? A ono ti bude... Ne, jebem ti. A ima ovaj neko što ti bude crouch. Ne, da ti bude sprint. Na krug. Ha? Pa ne znam, možda se zrutelja bil na krug. Nije svič malo kad se ovdje na krug. Da se to ne. Neću trči viš. Možda ne. A to vaka neće trči.
не, треба, мені Toggle Pro треба да буде включен. Мені його превелик сензитет. То, що си ти ставив. Не, мені його вбілав. Bun, mă duc. Mai știu. А за что, брат? На чем и плейса? А за что он леги сенс? What the fuck, uvek mi se zaglavi. Vidi, neće mi plejsa, brate. What the fuck?
господи. О, брате, куда треба купи медит? О, као онай турбобилник, да ми је исключен. Ко је то? Ono neće dođe mi da polupam nešto. Brate, neće mi place-a. Jel su ovi i dalje napolje?